Pevačice Tija Noemi i Ružu Rupić zatekli smo na snimanju emisije Impresivno sa Ružom. Tom prilikom, kada smo videli njih dve zajedno u kadru, nismo mogli da ih ne pitamo koje se bolje provodi, Plavuša ili Crnka. Pa svaka na svoj način, ali tako? Pa da. Plavuša se nekad zabavljaju bolje, ali umaju i Crnke da se zabave i to jako dobro. Svi znamo da Ruža obožava izlaske i noćni provod, a nas je zanimalo da li je i kod Tijane tako. Ili ipak voli više kućnu varijantu i opuštanje uz neki film ili seriju. Pa kako kad? Ja dosta radim, pa onda već u svom poslu dosta vremena provodim po klubovima, tako da mi nekad bude toga preko glave i volim da sedim kući da gledam film, ali dođe i meni nekad naravno da izađem sa društvom, mlada sam, da se provedem i eto, da uživam, da se opustim jedno večer. Pa ispade Ruža samo po splavovima i bez, volim i ja bre nekad da odmorim kuću. Da. Evo, na primjer, ovih dana, ja sad non stop gledam serije, filmove, ne izlazim baš puno iz kuće. Što kaže, pita mene brat pre neki dan, kaže, kad ćeš ti jeli da ostaviš tog dečka ovaj, da malo spiješ s nama, rekao, Milane, sedim kući, radim i spavam i to ti je maksimum od mene trenutno. Pevačice su podelile sa nama šta su mislile jedna o drugoj kada su se upoznale i kako je uopšte taj susret izgledao. Pa ja sam nju prvi put videla, šta je ona, 2017. ili 2018. Baš odavno. Odavno, baš. Tako da, ja nju prvi put kad sam videla, ona je bila na nekom fotkanju. Da. Se dobro sećam. I onda je mene zvao naš zajednički drug da mi traži frizera. Da. I onda smo tako mi došli. Ja sam i jao, pa ja nju znam iz takmičenja u tom momentu. I ja sam tu njenu pesmu prvu baš volela. Mlada, lepa, pametna, sve imam. Da, to se sećam. I tako da, tad kad smo se upoznali, sam fuzono, au, što je dobra riba. I što dobro pa. Pa meni je ona odmah ostavila nekako pozitivan utisak i bilo mi je drago da sam je upoznala s tim što sam ja tad bila baš dosta mlađa pa... A ja mlađa od tebe dve godine? Da, ali nisam bila uopšte u Beogradu i nismo imale priliku da nastavimo u tom trenutku možda, da se družimo, da nešto, ali mi je svakako bilo uvek drago gde god da je vidim i to i eto i prošli put kad sam gostovala kod nje i sad, baš mi je nekako uvek drago kad se sretnemo i ispričamo. Mi smo sigurni da bi se fanovi mnogo obradovali kada bi ove dve zvezde snimile duet. A šta o tome misle baš njih dve i kakvu bi pesmu izabrale, otkrile su nam Tijana i Ruža. Ja volim, ja njene pesme obožavam. Ja koliko sam nju kačila, vidi. Hvala, ali tu može nekako da se kombinuju oba stila.